Pozdrav svima ljudi, ovdje su Ars, dobrodošli u klip, ljudi, danas igramo GTA 5, tačnije vi gledate gameplay GTA 5-ice, a ovo je nova epizoda GTA novosti. O čemu ćemo pričati danas saznaćete vrlo uskoro, a ja bih samo želeo da pomenem nešto iz prethodnih klipova kako bi uopšte znali šta se dešava, tačnije o čemu ćemo pričati. Naime, verovatno dosta vas zna za onaj kanal XXII, koji je za kratko vrijeme postao dosta popularan kao najpopularniji kanal u istoriji likovanja GTA 5-ice i verovatno igrica uopšte, koji je za par mjeseci, dakle kažem, stekao dosta veliku slavu i iznese neke stvari koje još uvijek ne znamo da li su tačne, pošto ti DLC-evi nisu izašli koje je on najavio. Međutim, pojednostavljeno, koji je on? On je čovjek koji zna više od nas o GTA serijalu, tačnije o GTA 5-ici, i koji iznosi neke informacije koje niko drugi ne bi smeo da zna. A kako on to zna, mi ne znamo. Dakle, reč je o tom kanalu XXII, koji pravi klipove od 4 sekunde ili 5 sekundi, koji iznosi tako neke stvari. Znam da sam ovo već rekao, ali ima sigurno nekih koji po prvi put, čak možda i sreću moj kanal, tako da sam želao da napomenem ponovo. Dakle, to je to o kanalu XXII, zaista zanimljiv kanal, i vi u tom periodu od 4 sekunde, za koliko traje taj video, dobijete jednu novu informaciju, tačnije dobijete jednu sliku i otprilike treba dalje da razmišljate šta ćete dalje sa njom. To su neke kao likovane informacije, tačnije neke informacije koje nisu smele da izađu u javnost, a on ih je eto izbacio. Dakle, vi se sad sigurno pitate zašto ja ponovo pravim video o njemu. E pa, zato što je izašao jedan novi zanimljiv klip na njegovom kanalu, opet kažem u trajanju od nekih 4-5 sekundi. A šta se desilo u tom klipu, sada ću objasniti. Dakle, uopšte kako sam saznao za taj klip, pošto on dosta često izbacuje klipu, izbacuje možda 3-4 klipa na dan, nekad malo ređe, ne znam, nisam baš upratio kada tačno. Pratim njegov kanal, ali ne baš često, zapravo uđem na svakih par dana, čisto da vidim da li je nešto novo ozbiljnije otkrio. I ne znam, počeo je tu da se bavi, hoće da regrutuje još likera za svoju armiju, to jest još tih otkrivača i tako dalje. Međutim, izašao je jedan vrlo zanimljiv video za koji ja nisam, tačnije koji ja uopšte nisam primetio. Tako da neko mi je poslao njegov video i rekao mi je: ej, brzo idi na kanal XXII i pogledaj novi video koji on izbacio. I ja sam bio ono u fazonu, ok, šta, o čemu se radi. Tako da sam posle škole odmah otišao na YouTube, ukucao njegov kanal i pogledao sam video koji se zove Mount Chiliad. I u tom videu mi imamo jedan ovakav natpis. Dakle, u tom novom videu koji je napravio piše: "The mystery of Mount Chiliad was just a joke of developers to entertain all, since they knew that everyone would be curious with this." Dakle, šta je on ovim rekao ako neko ne razume engleski? Dakle, hteo je da kaže da Mount Chiliad misterija nikad nije pre postojala. Tačnije da je ovo sve obična šala, obična glupost, kako bi Rockstarovi radnici privukli ljudi da igraju i da jednostavno budu zanimani i opčinjeni tim misterijama, kako bi eto razotkrivali, igrali više njihovu igricu i jel da sve što ide u njihovu korist. Dakle, istog momenta kada sam pogledao ovaj video, znao sam da je ova informacija zapravo lažna. Kako sam znao da je ova informacija lažna, tačnije kako sam ja znao da ovo je samo nečije mišljenje ili da ovo uopšte nije neka činjenica? Ljudi, vrlo jednostavno, on iza ovog videa nije ostavio niti jedan dokaz da je ovo što on rekao tačno. Dakle, on nije stavio Rockstarovog developera koji priča da to nije jednostavno misterija, nego da je šala, tačnije da Mount Chiliad mural ne postoji, tj. Da postoji, ali je tu samo kao običan poster ili tako nešto, da tu zapravo ne postoji misterija. Dakle, on nije ostavio niti jedan dokaz u svom klipu koji potvrđuje ovo što je on rekao. I ja sam znao automatski čim sam pogledao video da je ovo zapravo samo njegovo mišljenje. E sad, vi se pitate, pa dobro, možda je i ovo tvoje mišljenje o njegovom mišljenju? E pa, nije zapravo. Ja sam danas otišao ponovo na njegov kanal, čisto da vidim komentare, i ljudi su se podelili u smislu da su neki bili razočarani što, eto, Mount Chiliad misterije
više nema, tačnije verovali su mu, a ovi drugi mu nisu verovali i stalno su pitali gde su dokazi, tačnije otkud tebi sve to, mislim, bili su zbunjeni kao i ja što sam bio. Tako da sam ja opet, kažem, pogledao njegov kanal i zapravo video sam da je i on ostavio komentar na svoj video. U tom komentaru on kaže da on ovo ne može da dokaže, tačnije da je ovo samo njegovo mišljenje i da on nema veze s ovim. Dakle, ono što sam ja rekao se zapravo potvrdilo, tačnije znao sam da sam bio u pravu, što mi zapravo i drago. Tako da, ljudi koji su se iznervirali što jednostavno Mount Chiliad misterija ne postoje, ljudi, ovo je samo njegovo mišljenje koje on ne može da dokaže. To isto kao kad bi ja rekao za ovu hemijsku da je magični štapić, a zapravo nemam dokaza, tačnije ne mogu da uradim ni jedan trik sa njim. Što znači da to je samo moje mišljenje koje nije potvrđeno, kao što je ovo njegovo. Tako da ja bi ovdje završio klip, nadam se ste razumeli da se shvatili šta sam želao da kažem, pošto mi je dosta vas spamovalo sa ovim klipom i govorilo kako je to samo... I govorilo kako on upravo i kako nema misterije, dakle, ovo je samo njegovo mišljenje koje je na kraju on samo i potvrdio, tako da sam bio pravo, što mi je jako drago. Tako da, to bi bilo to, ljudi moji, nadam sam se video je klip, ako jeste obazno, ostavite like, share i subscribe. Puno vam hvala na velikoj podršci, na 95.000 subscribera, ljudi, još samo 5.000 nam fali do velike cifre od 100.000. Tako da, to bi bilo to, ljudi, mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Pozdrav!